Veoma smo ponosni da je Ugovorna okružna privredna komora Pirot imala tu čast da potpiše memorandum o saradnji sa Domom Moskve u Sofiji, gospodinom Gromovim. To je nešto što u stvari govori o tome da ćemo imati verovatno jako dobru saradnju u sledećem periodu i pokušat ćemo da privrednike iz Pirotskog okruga povežemo sa privrednicima iz Moskve. S druge strane, veoma je značajno da ćemo moći da pokažemo naše potencijale za investiranje investitorima u Moskvi, što su to dva naša cilja. Računam da će oni biti u sledećem periodu i potpisivanjem ovog memoranduma ispunjeni. Da li se znači da ćemo mi imati veću korist od ovog memoranduma? U svakom slučaju, svaki memorandum znači korist za obe strane. Veoma je značajno da je za Dom Moskve, da je on ne samo Dom Moskve za Bugarsku i Sofiju, već Dom Moskve za ceo Zapadni Balkan, tako da je njima na neki način odgovara da imaju saradnju sa regionalnim komorama, sa okružnim komorama i normalno sa onima koji žele da imaju dobru saradnju s njima.